jutro, iako se gledamo uglavnom uveče ponedeljkom, ovo je utorak ujutru, što se vidi po našim podršnicima, pogotovo meni koji sam gledao NBA noćas. Prvi put od pokretanja podcasta sa mnom je neko drugi put, to je Neša Petrović i to sa velikim razlogom, prijatelj, kolega, kolumnista Monda i dugogodišnji reporter sa utakmica reprezentacije Srbije, bio si u Lavovu, nekako tebi možda i najmanje teško palo ovo, naviko si, bilo ih je. Bilo ih je, da, samo što sam ga izgovarao Ljevov. Ljevov, da, ali ne mogu pred 11. Da, dilema. Oko 9 ujutru već je ono lje, da, teško. Dilema je Lavov ili Ljevov, čuo sam da su ga neki izgovarali Lavov, neki Ljevov, nije ni bitno, bitno je da ćemo mi taj Ljevov pamtiti po loš. Da ćemo se eto i za 20 godina sećati tog brodolama protiv Ukrajine, nažalost. Da, paradoksalno, igrali smo sinoć utakmicu, smo opet počeli nekako od te Ukrajine, ali to nije put koji sam hteo da krenem u ovom podcastu, hteo sam da krenem od nečeg drugog. Ti od 2011. imaš privilegiju, čast i obavezu da glasaš u UEFA-inom izboru za fudbalera godine u Evropi. Ko će biti tvoj glas ove godine? Znaš šta, moram da te razočaram, ne smijem da kažem koji će biti glas, to nam je strogo zabranjeno do ceremonije tamo u Grimaldi forumu u Monte Carlo, a ta ceremonija je 29. avgusta, znači kada bude i ceremonija žreba za grupnu fazu Lige šampiona. Jesam, u glavi sam već odlučio, pa UEFA još nije poslala te listiće, čekali su da se završe sva takmičenja koja su pod njenim okriljem. Dakle, čekali su da se završe ovaj play-off Lige nacija, jer i to ulazi u obzir, uzima se u obzir. Dakle, Ronaldo je sa on tripletom protiv Švajcarske i sa osvojenim trofejom. Sad u finalu protiv Holandije opet istakao kandidaturu i vratio se u igru. Iako je posle one eliminacije protiv Ajaxa nekako bio u senci ovih drugih iz Liverpoola i Tottenhima, mislim da je sada opet ozbiljna kandidat da bude u top 3. Koliko mu malo treba? Samo malo. Mislim da smo pospali, rekao si tripleta umjesto hat-trick, verovatno, ali to je to, slično. Da, ja je zovem triplet, tačno, da. Tri gola su u svakom slučaju. Dobro, to je jedan dosta izbora, mislim da postoji previše izbora u svetu fudbala i da možda zato i gube na značaju, jer običnom posmatraču, fudbalskom navijaču ne može da pohvata ko je više osvojio šta i ko glasa, ali taj UEFA-in izbor je dobar zbog toga što i dalje ko? Glasaju novinari, je li tako? Jeste. Slažem se da ima puno izbora. Znaš kako, Michel Platini dok je bio predsednik UEFA-e te 2011. uveo taj izbor baš da bi bio pandan FIFA-inoj zlatnoj lopti i da bi vratio duh one nekadašnje zlatne lopte France Futbala. Da. Koja je krenula 56. pa trajala dok se nisu... Do 90-ih je bila samo za evropske futbalere. Jeste, od 95. 6. prvi put su ušli van evropljenju konkurenciju, pa je Georges Weah bio prvi. Ali Maradona i Pele nisu. Da, nikad nisu osvojili zlatnu loptu. Ali je FIFA onda to uzela nekako, otela bukvalno France Futbalu, jedno vreme su zajedno organizovali, pa se posle ponovo razdvojili, sada FIFA ima svoj FIFA Best. France Futbal ima svoju zlatnu loptu, a UEFA ima taj UEFA Best Player. Koji traje to do 2011. Ono što izdvaja, recimo... Ispravlja nepravde, ali tako? Ispravlja nepravde, da, ono što je meni jako drago, i to sam baš komentarisao sa svojim kolegama iz žirija, mi smo jedini odali priznanje, recimo, Andresu Iniesti, znači velikom majstoru futbala. Mislim da FIFA i France Futbol i dan-danas žale što nisu uručili ni jedno svoje priznanje Iniesti za celu karijeru. A mi smo te 2012, znači prvi laureat 2011. bio Lionel Messi, a drugi put Andres Iniesti, i tad se je Ronaldo ozbiljno naljutio, ono 2011. nekako isvario da Messi bude bolji od njega, ali kad je čuo da je Iniesta dobio priznanje, on je tu na bini i jednostavno nije mogao to da podnese. Ne mogu ti opišem kakva je to bila reakcija. Znači, naredne godine se nije ni pojavio na izboru, iako je bio u top 3. Eto, recimo, to dovoljno govori. Ne prašta. Ne prašta, da. On takve stvari ne prašta. Ali mi je drago da smo eto uspeli Iniestu da izguramo i da mu to bude možda i jedino vredno individualno priznanje za celu karijeru. A koje su srpske fudbalske godine u Evropi? Pa, srpski futboler godine, ja sam se iskreno nadao da će Tadić ove sezone biti u top 10. Tim pre što finale Lige šampiona u Madridu nije ostavilo neki bog zna kakav utisak. Obično ta finale imaju presudan uticaj na članove žirija da se opredele ako su imali do tada neku dilemu. Sticajem okolnosti, niko nije odskočio u tom finalu. Ajde, Van Dijk, koji je i sada favorit broj 1 po mom mišljenju.
je bio na svom nivou, ostali nisu. Salah jeste dao gol iz penala, ali prosto se nije video tih 90 minuta. Međutim, evidentno je da neko iz Liverpoola mora da bude u top 3, ali taj loš kvalitet same utakmice opet Tadića nekako izbacio u prvi plan. Ja sam očekivao da će dobiti popriličan broj poena. Do sada jedini Srbin koji se našao u top 10, da kažem, koji opšte nominovan je bio Nemanja Vidić te prve sezone 2011. Ja sam mu dao tada glas, tad smo išli po principu 5 naših kandidata, pa 5, 4, 3, 2, 1 poen. Sad se to smanjilo na 3, 5, 3, 1 poen. I ozbiljno sam se nosio mišlju da dam bar jedan poen Tadiću, ali poslove Ukrajine malo sam se zamislio, pa ću da vidim šta ću da uradim. A dobro, to nas nekako prati, uvek imamo to da fudbaleri naši, gledamo ih svaki vikend kako igraju u klubovima i onda eto, očekujemo da će se oni sad skupiti ući u onu kuću fudbala u Staroj Pazovi i da će se dogoditi neka magija, da će konačno sad igrati svi kako, bar kao što igraju u klubovima ili 70% toga, ali dogodi nam se 5-0. Bio si u Ljvovu, i zanima me tvoj utisak, počeo bi priču o toj utakmici i o celom vikendu od fudbalera. Uvek nekako sad u prvi plan izađu i selektori i ljudi iz Saveza, ali ajde da počnemo od njih. Oni su bili na terenu, to što su postavljeni prvi put u formaciju na kraju sezone, negde 5 dana pred utakmicu, što nisu ni igrali, ni vežbali, verovatno to je druga stvar, ali opet smo videli ono upiranje prstom, širenje ruke i ostalo, negde na 2-0 bilo jasno da nam preti katastrofa i nije bilo reakcije u drugom poluvremenu, 40 sekundi kasnije treći gol i vukli smo se do kraja. Da. To je ono što mene najviše boli, što smo sve vreme dok je trajala Liga nacija govorili kako je to prilika za eksperimente i za uigravanje tima, za isprobavanje nekih varijanti za kvalifikacije. I onda kad su došle kvalifikacije, mi potpuno menjamo sistem i prelazimo na nešto što do sada nismo igrali. Mi jesmo kod Muslina igrali sa trojicom pozadi, ali u jednom potpuno drugom sistemu. Čak i Kolarov posle u mix zoni rekao da jeste on svoje vremena u Cityu igrao tu poziciju tog levog štopera, ali da nije na ovaj način kao što je to bilo sada u Ljubovu. Dakle, nikada se nismo našli u takvoj nekoj varijanti, u tako bitnoj utakmici. Znači, ne bih volio sada da budemo licemerni pa da prozivamo Krstajića što je izveo tim sa dva špica, jer i ti ja smo u prethodnoj emisiji, cela javnost govori da kako imamo kapacitet da igramo sa dva špica, ali ovo nije bila utakmica da se počne sa dva špica. Ja mislim da nije bila utakmica da se defanzivno potpuno prigrupišemo, da ostanemo, igrali smo sa dva zadnja vezna praktično njegovog dolaska, 4-2-3-1 je bio njegov potpis i nekad me čak i mi je smetalo zbog toga što ne menja. Međutim, otišli smo na protiv protivnika kog smo izgubili svaki put, generalno imamo s istočnim ekipama problemi i odlazimo tamo, selektor je rekao to najteža utakmica, idemo po bodi i pregrupišemo se pozadi u tri. Zaista je bilo toliko prostora po bokovima, ona bilo, čekali smo samo kad će da pukne. Drugi gol smo primili tako što je Kolarov izgubio loptu, povuklo ga tako na levoj strani i posle pokušao da stigne, ali je bilo kasno. Videlo se da oni nemaju ideju između sebe kako će da iznesu loptu. Naša lopta šansa za Ukrajinu, njihova lopta šansa za Ukrajinu. Ispričat ću ti jednu anegdotu sada iz Ljubova. Ja sam dan pred utakmicu dobio poruku na Viber, fotografiju jednu na masnom papiru iz nekog restorana, ispisan sastav u formaciji 3-5-2. Samo što su u špicu bili Jović i Mitrović, a nije bio Prijović. Znači, sve ostalo je bilo identično. Neću ti reći kom je poslao, niti mi je on priznao ko je njemu to napisao, ali bilo je ispisano hemijskom olovkom. Kada sam to video, možda pola sata kasnije sam naleteo na neki intervju Zvonimira Bobana u Gazeti dello Sport. Potpuno neka nebitna priča gde on govori o sistemima, pošto on bio jako cenjen i priznat opionista, znači ovaj stručni konsultant na televizijama pre nego što se posvetio FIFA i sada će otići u Milan. Ali je bio sjajan komentator i on je sad, pitali su ga nešto oko tih sistema, oko taktike i rekao je da recimo najviše na svetu što mrzi jeste sistem 3-5-2, kaže u modernom futbolu niko više ne igra 3-5-2 jer se to obično pretvori u 5-3-2, nikada nije 3-5-2. Jer su ti bočni igrači uglavnom defanzivnih karakteristika. I onda mi je to nekako bilo u glavi, ta njegova izjava, ovaj tim koji sam video na fotografija, poslao mi ga čovjek od poverenja i znao sam 99% da ćemo izaći u tom sastavu i pokazalo se da je to bila jako loša ideja.
Kako su ti oni izgledali generalno od trenutka kad su se skupili, počeli da treniraju? Oni su imali po 15 dana od kraja sezone, čekalo se to finale Lige šampiona, odužilo se nekako, neki su bili na moru, neki su proveli sa porodicom u Srbiji, neki su, bilo je tu i svadbi i okupljanja, opuštanja i onda ponovo upadanje u taj tonus, neki treninga, 5 dana i izlazak na utakmicu u nečemu što nikad nismo probali. Kako su ti oni izgledali? Su oni delovali u avionu, na aerodromu, naoštreno, motivisano? Eto, jesi imao neki osjećaj da će to biti dobro ili loše kad ste putali? Pa znaš putali? Kako, ti to ne možeš da primetiš tako lako. Mislim, oni uvek odaju utisak zainteresovanih igrača, igrača koji su spremni da daju svoj život na terenu da bi reprezentacija pobedila. Po meni je logično da je došlo do tog opuštanja, mislim, nisu oni roboti, završila se sezona, naporna sezona, morali su malo negde da se odmore, da daju sebi oduška. Jako je nezgodan taj termin, taj početak juna, sećaš se i ranije dok nije bio ovaj sistem takmičenja, da su selektori, pogotovo Antić, toga se sećam, insistirao da se ne zakazuju utakmice, kad smo mi birali kad ćemo igrati, da se ne zakazuju utakmice u tom junskom terminu. Jer uvijek je bilo problema. Sjećam se te kvalifikacije kod njega koje smo odigrali fantastično. Najgora utakmica koju smo odigrali protiv Austrije. Miljaš i sedmog. Jest. Miljaš dao gol iz penala i oni su nas ubili 85 minuta. Jel mogu sad da malo ponudim kontekst ovoga što si rekao potpuno tačno, jer sam se bavio statistikom. Isto sam primetio. Krenuo sam unazad. To je posljednja pobjeda naša u junu. To je bilo 2009. godine, najgora utakmica, možda smo i nadigrani u Beogradu i jedina pobjeda koju imamo do danas. 2011. u ciklusu nismo igrali, 2013. Belgija, Srbija 2-1, loša igra, dali smo gol nešto na 2-0 u drugom poluvremenu, čini mi se, ali je otišlo u jednom smeru, Danska, Srbija 2-0, moglo da bude i više i evo sad Ukrajina, Srbija 5-0, umeđu vremenu smo dočekali Wales, ko Slavoljuba Muslina i izjednačili smo, da, ušao je Prijović, izjednačili smo 73. 0-1, gubili smo i bilo je nervoze isto u Beogradu i na kraju doveli sebe u situaciju da moramo da pobedimo u Dublinu, što se i desilo. Skor u junu, u tom periodu poslednjih 10 godina nam je jedna pobeda, jedan remi i 3 poraza, 3 gola i 10 gola. 3 gola smo dali, 10 golova smo primili, osvojili smo 4 boda od 15, to je 26%. Na gostovanjima 0-0-3, 1 gol 9 primljenih, 0%. I onda sam razmišljao da li se može iz toga izvući neki zaključak. Pa nema više, mi više ne možemo da biramo. Da. To se ubaci u sistem i UEFA ti izbaci i kažeš igrati. Tako ranije je. Si mogao, sastanu se generalni sekretari, oni članovi delegacije, naprave tako neki sistem i ko je tu vispreniji i mudriji, on će napraviti sebi raspored kakav treba da bude. Onda sam pokušao da uporedim taj skor, recimo 1-1-3, sa nekim drugim mesecom. Da li može da se izvuče neki zaključak. I vratio sam se 2,5 meseca unazad, u mart, u istom periodu. Imamo 4 pobjede, 2 poraza i 2 remija, 13 golova, 10 smo primili, 14 od 24 boda smo osvojili, to je 58%, za razliku od ovih 26. Na strani imamo 2-2-2, 9-9 gol razliku, 8 od 18 osvojenih bodova i 44%. Očigledna je razlika kad su u sezoni, kada su full naponu, kada dolaze iz klubova i prva sledeća utakmica je, oni dođu tako u ponedeljak, igrali su u nedelju i već u petak igraju prvu. To je 4-5 dana, to je neki tempo u kom su inače cele sezone i kada se desi ovaj kraj sezone, nekako manje više je siguran naš poraz. Yes. Antić je rekao jednom svom pomoćniku sa kojim sam razgovarao na ovu temu da postoje 2 ključne stvari kada se planira odlazak na veliko takmičenje. To je da prvu utakmicu igraš kod kuće po svaku cenu, dok si još mogao da biraš, a drugu na strani, a protiv lakšeg protivnika, da imaš 6 bodova posle prvog vikenda, da to neverovatno utiče na psihologiju svih u grupi. A druga stvar, rekao mu je, ne zakazuj utakmicu u junu, Srbi smo. I na kraju se ispostavi da je on, eto, u 2009. bio poslednji selektor koji je ostvario pobedu u junu. To se nekako generacijski prenosi, ne možemo da okrivimo ni ove momke sada, ni selektora Krstajića, to je nasledno izgleda da naši fudbaleri kad dođe kraj sezone. Zaista. Pokojni Bata Bulatović je napravio fenomenalan raspored u onom kvalifikacionom ciklusu za Nemačku 2006. Baš to što ti govoriš sada. Imali smo te neke 2-3 lakše utakmice na startu kvalifikacije, krenuli pobjedama i bodovima, onda je sve bilo lakše. A na sve te tvoje podatke treba dodati činjenicu da su Ukrajinci poslednje kolo svog prvenstva igrali 7 dana pre utakmice Ukrajina-Srbija.
a gro njihove reprezentacije i gro tog startnog tima protiv Srbije čine igrači iz ukrajinske premier ligi. Eto, taj Ljubov je recimo 30. Da. Maja igrao protiv Šahtjora, izgubio 2-0, a Dinamo Kijev je pobedio u gostima, ne znam tačno koju ekipu, ali to je 7 dana pre utakmice. Znači, svi su bili u fulu, u mnogo boljoj formi nego naše koji su imali velike pauze između kraja prvenstva i te utakmice. Da li se tu onda radi o nekoj nevolji, o nekom nedovoljnom zalaganju ili prosto jedno, ako su ekipe blizu, da će ona koja je u boljem momentumu to iskoristiti? Da. Pa sad u ovom savremenom futbolu svaki taj detalj igra bitnu ulogu, apsolutno svaki. Ja ne mogu da verujem da u reprezentaciji postoji neko ko nema voljni moment. I to je ono što me najviše nervira. Sad sam baš pitao Ljajića, pošto mi se namestio u mix zoni, jer je u jednom svom odgovoru rekao da su oni imali veću želju za pobedu. Ja znam da li sam ti pominjao prošle emisije, sećam se časa filozofije, ali sam ti govorio o tome. Ne. Gde nam profesor na početku časa kaže, pošto mi dole u zadnjoj klupi čitamo sportski žurnal, on kaže, ajde vi futboleri, zvao nas je vi futboleri. Kaže, recite mi koja je najveća glupost koju jedan futboler može da izjavi posle utakmice. Mi blenemo onako, ne znam o čemu se radi. On kaže, najveća glupost je da kaže da je protivnik više želeo pobedu. Pa čekaj, zašto si onda izašao na teren? Tako je. Zašto si bio u timu? A ja to je svetinje, tako, i najvažniji dres, i gomila je to floskulo koje se samo izbacuju nekako, mislim da kao neki generator, nikad ne zna šta će da bude, ali eto. I nisam mogao, pošto volim Ljaju, još od Intera, nisam mogao da izdržim, a da mi se izvuče posle takvog odgovora. Pitao sam ga, izvini, a kako to mogu oni, da imaju veću želju za pobjedom od tebe koji si izašao na teren? Onda on počeo malo da muca, zbunio se, u stvari shvatio je šta je rekao. Pa je objasnio da nije to baš tako, da nije mislio da nisu imali želju, nego da jednostavno tako delovalo na terenu. Dobro, i ostali momci su svako u skladu sa svojim temperamentom komentarisali utakmicu u Ukrajini. Dule Tadić je rekao da je to sramota, Kolarov dobio pitanje dosta toga, bio je kao i kapitan, dosta konkretan, ali nekako uvijek to dođe nakon što se nešto desi. Najlošije se snašao Spajić, koji je, eto, rekao još jednu, zovimo stvari svojim imenom. Da je možda i bolje što ćemo igrati pred praznim tribinama. Znači, naši momci su izgovorili da se protivnik želeo više i da je možda i bolje što ćemo igrati pred praznim tribinama posle 5-0. Meni to deluje potpuno konfuzija. I kad se uporedi sa izjavama selektora i predsjednika Saveza i onoga što su govorili pre utakmice i što će reći sutra, ne možeš da izvučeš neke pouke iz toga. Jako je teško ostati normalan i priseban posle takvog poraza. Ja sam se prisetio one druge petarde, još 2002. Jugoslavija je bila, ja mislim, tada, u Češkoj gore. Znači, dobijam, kao novinar koji prati fudbalsku reprezentaciju, dobijam opasne traume već, moram da ti priznam. I jako zavidim svojim kolegama koje prate druge sportove. Eto, konkretno košarku. Tad kad smo bili u Pragu, mi gubimo od Češke 5-0, spavamo posle utakmice u Pragu i sutradan se vraćamo kući, ali u noći u Indianapolisu Jugoslavija dobija Ameriku na svetskom prvenstvu. Znači, mi ovamo treba da uzimamo izjave od fudbalera koji su izgubili 5-0 od Češke, a oni tamo u euforiji razmišljaju o tituli svetskog prvaka jer su dobili američki Dream Team. Znači, opasne su to traume. I onda sam uporedio mix zonu, sećam se, nas, tada je sve mnogo drugačije funkcionisalo, tad smo čekali ispred autobusa, ispred slačionice, pa ko ti najeđe, ko ti stane, uzmeš izjavu. Sećam se, recimo, da Dragutinović nije stao, da je prosto bio ubijen u pojam, većina drugih igrača je stala, Deki Stanković je stao, baš je rekao da te utakmice koje počnu tako golom protivnika u drugom minutu, obično se završe tako, dakle, ubedljivim porazom, tad me Šmicer dao gol, ja mislim, u drugom minutu. Ali dosta igrača stalo i dalo izjavu, jer sad to drugačije funkcioniše i meni se ne sviđa način na koji sada funkcioniše ta komunikacija između novinara i igrača. Mi smo dobili informaciju od portparola posle utakmice da ćemo tri igrača imati na raspolaganju i tačno sam znalo koja su to tri igrača. Znači, ti ne možeš više da uzmeš ništa mimo nekog drugog. Da. Znači, ono što je osnovni novinarski element, da imaš nešto drugačije, ti to više ne možeš. Znači, svi imaju isto. Ti si znao da će tu biti Tadić, Ljajić i Kolarov i morao si da se posvetiš tome. Govore jednom za sve, ali tako? Znači, ne može više da se razgovara. Jednom za sve, da. Imaš konferenciju Mladena Krstajića i tako je, recimo, i kad se polazi na utakmicu, tako je na aerodromu, isto imaš dva igrača i svi imaju samo ta dva igrača. Ne smiješ da pomisliš da startuješ nekog drugog. I zato kad me pitaš malo pre kakva je bila atmosfera, da li su bili napaljeni, šta i kako, ja ne mogu ti kažem, pošto nemamo mi više taj prisan odnos, nemamo taj prilaz igračima kao što smo imali ranije. A dobro, sad ljudi misle da to nije bitno, ali zaista jeste.
tu se kreira između igrača i novinara, i novinara i selektora, i igrača i selektora, navijača. Mi smo mediji, jel tako? Ma navijača. Tu se kreira dobra atmosfera i sve. Ali to je najbitnije zbog navijača. Mi se sretnemo na aerodromu, vidimo tu dvojicu koju dovedu na presi i to je otprilike to. U različitim hotelima, na utakmici smo naravno gore na stadionu, oni su dole. I eto, ne verujem da smo ukupno na nekom tako putovanju provedemo na istom mestu možda Niko od nas nema zlu nameru, niko od nas neće nešto zloupotrebiti, što ne valja. Znači, taj naš odnos sa njima služi upravo u svrhu stvaranja neke pozitivne klime i ambijenta. Ja jako želim da se stvori ambijent kao što je bio u tim kvalifikacijama za Južnu Afriku, dok nismo tamo doživjeli debakl, ali je ambijent u kvalifikacijama bio fantastičan. Ja sam ti rekao par puta da je Antić jedini uspio da pomiri sever i jug. Či navijači Zvezde Partizana su dolazili i navijali za reprezentaciju, to nikada kasnije posle nismo imali. 45.000 ljudi bilo protiv Francuske. Pa na svakoj utakmici, Rumunija, da. Litvanija, da, Francuska. Mustin kad je bio selektor, ja više ne idem na ova okupljanja, onaj prvi dan ponedeljak okupljanje, kao pa tek konferencija i 15 minuta otvorenog treninga. Ja ne idem na ta okupljanja, znaš zašto? Jer su ukinuli ono pravilo koje je Muslin uveo bio, taj media day, da. Ponedeljak. Sat vremena odvojeno, svi igrači mora da budu u holu i da razgovaraju sa novinarima. Nikad neću zaboraviti scenu kada se dešava to okupljanje, Muslin stoji sa svojim pomoćnicima, ja sam tu pored i u jednom trenutku on pita svog pomoćnika gde je, ne mogu setim koji igrač, gde je taj igrač, aj nek bude Nastasić, gde je Nastasić? Pomoćnik kaže, eno ga kaže u kafiću, tamo otišao na kafu, pa kaže, kakva kafa, sad je trenutak za razgovor sa medijima, neka dođe ovde, neka izdrži pola sata, pa posle neka ide na kafu. Molim lepo, tako treba. I taj medija gde je bio fenomenalan, znači ti imaš 3-4 igrača na raspolaganju, uzmeš ono što ti treba, uzmeš izve, budeš različit u odnosu na tvoje kolege i odeš u redakciju. A ovo sada odeš, imaš konferenciju taj dan gde su selektori i novinari, selektori i kapitan ili selektori, neki igrač pred svim novinarima, imaš 15 minuta treninga, pa šta će mi to? Da li ti se čini da imaju drugačije aršine na kritiku tamo negde da igraju i kada dođu ovde? Pa ne, igrači su sada pokazali da znaju da istrpe kritiku, recimo, što ranije nisu. Kolarove, čini mi se, prvi put stao u mix zonu i kada je Vuković posle trećeg pitanja rekao, ok, to je to, on je rekao, ne, čekaj, tu sam, neka pitaju šta god hoće. I baš su bili samo kritični, video si i sam. Ali kako da budeš drugačiji posle 5-0 u Ukrajini, mislim. To je jedino normalno što su mogli da urade u tom trenutku. Tadi samo što nije zaplakao. On jeste motivac. Ja verujem da se on zaista tako osjećao. To ne može da se folira. Da, to u Rusiji sam kod njega video kad su izlazili kroz onu zmiju od 50 metara da je nekako najpokunjeniji bio. Ne znam da li se to videlo u prenosu kad se završala utakmica ovde u Ljubovu, da je toliko bio besan da je skinuo dres, bacio, šta je sve imao kod sebe, isto je bacio, baš psovao, bio je užasno besan. Užasno. Pitao sam ga posle toga na koga je najviše bio besan, da li na sebe, da li na selektora, da li na saigrače, rekao je apsolutno na sve, jer su svi krivi zbog ovoga. Misliš da je to realno? Ja sam namerno počeo od igrača i ovih njihovih hroničnih navika, baš zbog toga da ne možemo da kažemo da je jedan čovjek doveo do toga. Mislim da je ovo nekako ovih 5-0 bio pad započet mnogo ranije. Nismo možda mogli da pretpostavimo kada će doći, pogotovo posle marta, koji je nekako prvi put prošlo to okupljenje bez nekog, ajde da kažem, skandala oko toga da li je neko pozvan ili nije. Sva prethodna okupljenja i svi spiskovi su bili prožati nekakvim sukobima, neki su rešeni, neki nisu i trebalo bi, morali bi da budu rešeni već sutra. Ali ovaj mart je nekako bio, opet kažem, u jeku sezone i dobre utakmice smo odigrali, pomislili smo možda da neku dozu optimizma pred Ukrajinu, ali stiglo nas je sve. Ostali smo bez kompletnog veznog reda, Matić, Milinković, Savić, Milivojević, to je bila trojka koja je igrala na svetskom prvenstvu, pretumbali smo se iz nekih verovatno viših sila, tako trebalo je naći još trojicu igrača u veznom redu umesto njih, onda je selektor pokušao nešto drugo i završilo se tako. Čini mi se da su na naplatu došli neki dugovi koje nismo platili u Ligi nacije, jer smo imali protivnika kakve jesmo, to su Krstajić i dalje ima 3 pobede, odnosno ima više pobede, ali je pobedio samo 3 reprezentacije, Crnogoru, Litvaniju i Kostariku, Litvaniju 3 puta, Crnogoru 2 puta i Kostariku 1. To je i dalje učinak koji nije, mislim da nam ne priliči, osjećam da nam ne priliči i nekako je ta petica došla kao
kazna za neke, eto da kažem, ko ne pati na mostu, pati će na Ćupriji. Ne znam šta ti kažem posle svega toga. Znači, karijere su kratke i mi u svakom kvalifikacionom ciklusu imamo nekog igrača koji je u top formi, a koji nije u reprezentaciji. Ne ulazim u to da li je on kriv što nije u reprezentaciji, recimo konkretno Luka Milivojević, ili kriv selektor, ili kriv Kokeza, ili smo krivi svi mi što nije u reprezentaciji. Ali tu je i Nastasić i Marko Grujić, mislim, to je već vreme prolazi, neće oni biti doveka u top formi. Imali smo, ne znam, kod Siniša Mihajlovića, Matića i Ljajića, imali smo kod Radovana Ćurčića, Dušana Tadića, Đorđevića, sad imamo Luku Milivojevića, to su jako bitni igrači za ovaj tim i trošimo, tracimo vreme. Mi tracimo jednu sjajnu generaciju, znači ovo su klinci koji su osvojili evropsko i svetsko zlato i koji sada potpomognuti tim nekim iskusnim igračima su mogli da budu fenomenalni tim već sada u ovom trenutku. Dakle. Znači ne kažem da tracimo vreme od kad je Krstajić selektor, mi tracimo vreme još od Siniša Mihajlovića. Tad se pojavila ta generacija sa Mitrovićem, sa Lazarom Markovićem, sa Darkom Lazovićem, sa tim klincima koja je do ovog trenutka već morala da bude jedna ozbiljna reprezentacija, uigrana reprezentacija, gde se tačno zna u kom sistemu igramo i protiv kog protivnika igramo u tom sistemu. Znači da budemo već sada možda jedna od vodećih reprezentacija i jedan od kandidata za visok plasman na završnom turniru. A mi dovodimo u pitanje sam plasman na evropsko prvenstvo. I na tom putu nekako pravimo greške, pravimo sukobe koje se ne rešavaju i dođemo do toga da recimo sada Bane Ivanović sa 103, 4, 5 nastupa u reprezentaciji već godinu dana eto, ne želi da komunicira ni sa kim iz Srbije, bar ne javno, da smo se razišli sa njim tako, sa Stojketom tako, sa Toškatom tako, da ne igra Luka, da ne igra Marko, da ne igra Matija, da je uvedeno su i u priču menadžeri i puč u slačionici i albanski uticaj i ne znam ja pominjanje umeđu vremenu i Hag i ostalo i kao da se nakupi tu nekakve negativne energije koje na kraju eto, dođe do toga da samo gledamo kako da gurnemo po tepih i da selektor onako prilično čini mi se da može bilo šta da kaže. Mislim, da nas Ukrajina nije nadigrala i da smo bili egal do nekog 20. nekog minuta. To je komentar utakmice, onda par dana kasnije, posle 4-1 u Beogradu, kaže ja nemam problem da pričam o taktici, možete da kažete, da pitate sve, pitaju ga za promenu taktike i on kaže ovi momci mogu da igraju sve. To je bio neki odgovor. Valjda je banalna je potpuno priča. Nekako ne možemo čak ni da dođemo u situaciju da razgovaramo o konkretnim stvarima. Zašto ovo da, ovo ne. Zbog čega nije bilo reakcije na samom terenu, u slačionici, izmene i tako dalje. Nekako ako, sve možemo da izgovorimo na konferenciji, samo da ne uđemo u ta pitanja i onaj ko to postavi nekako automatski izlaže sebe nekoj neprijatnosti jer zna da će dobiti odgovor kakav nije ni zaslužio ni očekivao, ali da će se to pretvoriti u neku, ne znam kako da nazovem, kafansku raspravu gde je potpuno besmisleno onda dalje nastavljati. Ja sam ti rekao u prošloj emisiji da Krstajić može sa mnogo, mnogo boljim izjavama da se izvuče iz nekih nezgodnih situacija, ali da je to očigledno rezultat tog neiskustva da tako reaguje, da tako govori. Da. Isto sam ti rekao šta mislim o Krstajiću kao bivšem igraču i o Krstajiću kao čoveku. Ali, nažalost, o Krstajiću kao selektoru ne mogu da imam dobro mišljenje. Posle svega ovoga i posle tih izjava i posle nekih, da, i posle nekih poteza u ovim utakmicama. Pomenuo si Baneta Ivanovića, meni je to jako čudna situacija sa Banetom Ivanovićem. Zašto se on ne oglašava? Ozbiljni sukobi koji se dese. Evo ti i ja da se nešto sad posveđamo od nekog posla, mi ćemo to rešiti za 45 sekundi ili 45 minuta. Ali oni neće godinu dana, samo ne postavljaju pitanje. Jednostavno, kao da se dogodi problem i on je, to je zauvek problem. Da, zauvek problem. Eto, u tom smislu, znači takvih problema je mnogo. Koliko su to ozbiljni problemi i dokle dolaze, kada ne mogu da se reši. Da, vrlo simptomatično za Baneta Ivanovića da se ne oglašava. Ja sam imao priliku sa njim da razgovaram na onim pripremama u Austriji pred svetsko prvenstvo i tada je bilo jako ograničeno da komuniciramo sa igračima, bilo je sve ograđeno, imali smo konferenciju, trening i to je to. On je zamolio obezbeđenje da me puste pred jedan trening. Tad mi je rekao da mu je jako teško, da je jako teško podneo sve to što se desilo sa trakom, da će igrati ono kao i uvek 100% to svetsko prvenstvo, ali da neće davati izjave do kraja mundijala. Znači ja sam u Austriji znao da neće biti konferencije Baneta Ivanovića do kraja svetskog prvenstva, ali nisam mogao da pretpostavim će to trajati do dan danas. Znači posle svetskog prvenstva ja sam u razmaku od po dva meseca pustio tri poruke. Sad će biti godinu dana, tako za par dana. Jeste.
gde sam u poruci rekao, ja misliš da je vreme da progovoriš i da kažeš nešto ili da napravimo intervju, ne mora o reprezentaciji, ne mora o Krstajeću, ne mora o Traci, da ja pričamo da. O Zenitu, pričamo o tituli, da pričamo o nečemu. Svaki odgovor je bio, razmisliću i javit ću ti. Da. I završilo se na tome. Dakle, vrlo mi čudna situacija da se on toliko zatvorio, a sad je recimo dao izjavu za ruske medije, bila je ona sjajna priča, ono, šta je napisao kao Banetu 16-godišnjaku. Dobro pismo, yes. Bilo dosta reakcije naše. Yes. Ajde da se vratimo, Bane, nekako... Izvini, ovo samo da, za Krstajića, da me ljudi loše ne razumiju. Znači, o Krstajiću kao selektoru, kažem, ne mogu da imam dobro mišljenje. Znači, cenim ga kao čoveka, kao igrača, koji je bio vrhunski reprezentativac. Ne mogu da kažem da čovek ne kapira fudbal. Neko ko je igrao Bundesligu na vrhunskom nivou, neko ko je celu karijeru vrhunski reprezentativac, ne može da ne kapira fudbal. Ali očigledno nije zreo za selektorski posao. Razumeš? Znači, jedan Jose Mourinho kaže da će njemu šlag na torti u trenerskoj karijeri biti posao selektora Portugala. Da. Ali kad bude imao 60 godina, znači kad se nakupi iskustvom, kada završi ove svoje klubske aktivnosti, posvetiće se selektorskom poslu. Mi smo Krstajeću dali vruć krompir u ruke na samom startu, kad nije ni planirao se baviti trenerskim poslom. Otprilike se s tobom slaže i preko 10.000 čitalaca Monda koji su glasali do sada u anketi koju smo postavili posle 5-0 i njih 80% je izabralo odgovor da Krstajeć nije ni trebalo da bude selektor. Oko 3% smatra da treba da nastavi da radi. To je 10 puta veći uzorak od onog koji agencije uzimaju za procenu rezultata izbora, već je oko 1000 nekih odgovora dovoljno za prilično tačne podatke. Mislim da ta anketa raste, negde oko 10.000 ljudi je glasalo i to su rezultati. Ja isto nisam do sada vidio, nisam vidio na svetskom prvenstvu ni jednu izmenu koja je primenila tok utakmice, osim u našu korist, odnosno u protivnikovu korist protiv Švajcarske. Evo, vratit ću se samo na utakmicu u Ukrajini. Počeli smo u formaciji u kojoj do tada nikad on nije počinjao. Mislim da je svaku utakmicu počeo 4-2-3-1, ali uglavnom u liniji pozadi. Primili smo dva gola za 2 minuta, imao je priliku da reaguje na poluvremenu. Videli smo samo ove sezone da je dosta ekipa u nekim važnim utakmicama napravila reakciju, jedna korekcija menadžera, Pochettino je to dosta dobro radio sa Tottenhamom, izvlačio se iz nekih nepovoljnih situacija protiv Borussia Dortmund i Ajaxa. Momci su izašli posle razgovora sa selektorom, primili su gol posle 40 sekundi i bukvalno se čekalo koliko će biti na kraju. On je u 53. minutu zamenio napadača za napadača u igri bez igre. Mi nismo mogli da iznesemo loptu. Nije mi prosto jasno kako je procenio da je Prijović problem, je li tako, u onome što se dešava na terenu. Onda je druga izmjena u 60. minutu bila Fejsa za Ljajića, gde se mi zapravo povlačimo u toj situaciji da spašavamo živu glavu. Eto, to je bila neka poruka koju sam želeo da razumem. I na kraju Lazović i Jović, koja je, eto, mogu da kažem, negde poštedila Luku daljih muka u njegovom debiju. Ne vidim, nisam video poentu. On je pokušao nešto da uradi, vidio da to sa trojicom pozadi ne funkcioniše, vratio je četvorku pozadi, vratio je Gaćinovića pozadi, koji je jedini od svih igrača u prvom poluvremenu pokazivao neke znake života i pravio kakvu takvu pometnju, neka uzbuđenja stvarao pred golom Ukrajine. On se povukao dosta defanzivno u nastavku, dakle izgubili smo i taj resurs u ofanzivi. Meni je najzanimljivija ta situacija sa Lukom Jovićem, jer smo mi, da li smo mi tek posle potpisa Luke Jovića za Real Madrid shvatili da je Luka igrač? Jel on tim činom stavljanja parafa hemijskom olovku na papir zaslužio da preko noći postoji igrač? Kako nismo znali do sada da je igrač? On do sada nije bio u mislima, jel tako, Mladena Krstajića za startnu postavu reprezentacije. Sad je odjednom on taj jedini i pitanje ko je drugi. Znači, Jović ili Prijović ili Jović ili Mitrović. A do sad je bilo Mitrović, pa možda još jedan uz njega, je li tako? Tako je. Kako je Jović gde je bio do sada? Zar ga nismo videli? Što do sad nije bio standardni član startne postave? To mi je malo čudno. A to sve, kažem ti, govori o neiskustvu Mladena Krstajeća. On je bio zbunjen, verovatno, poluvremeno te utakmice u Ukrajini. Sigurno. Nije znao šta mu je činiti više. Dobro, tako izgledao kraj out linije. Nekad gledaš i govor tela. Yes. Vidiš i kako i mimiku i kad se okrene, kad ga uhvati kamera, kada se obraća pomoćnicima ili hoće nešto da kaže, videlo se da nema kontrolu nad onim što se dešava i nije ni čudo. Takve utakmice će mu pomoći jednog dana da bude
bolji trener, ali u ovom trenutku mislim da je on pogrešan čovjek na pogrešnom mjestu. Bilo je dosta dilema između nas novinara, Mitrović ili Jović. Ja sam i pitao Krstajeća na toj konferenciji dan uoči utakmice da je to pitanje koje muči celu javnost, Mitrović ili Jović, da je on onda se nadovezao pa rekao ili Prijović. Ja sam mislio da je to samo slučajna opaska, ali se ispostavilo da je zaista razmišljao o Prijoviću za startnu postavu. Dobro, Mitrović je bio povređen zbog toga. Kažu da je vukao neku povredu, da. Imate čudnu situaciju, imate igrača koji sa Fulamom ispada iz Premier lige, imate igrača koji je najbolji strelac, drugi najbolji strelac Lige Evrope ove sezone i čovjeka koji je potpisao za Real Madrid. Znači, stvarno ste u dilemi šta da radite. Ali Mitrović, od kad je postao reprezentativac, nijednu utakmicu za reprezentaciju nije odigrao loše. Da. Mislim da se slažeš. Ni jednu nije zakazao. Bilo je da ga neće gol, ali on je bio prisutan i njegovo prisustvo je bilo jasno. Bio je učestvovao u akcijama, radio za tim. On je izneo na svojim plećima Ligu nacija. Znači, njegovim golovima, njegovim igrama smo dobili Ligu nacija i ušli u B diviziju. On je izneo na svojim plećima svetsko prvenstvo, bio najbolji naš akter na svetskom prvenstvu. Dakle, apsolutno nikada nije zakazao u dresu reprezentacije. I zaslužuje da bude izbor broj jedan. Misliš da postoji to? U smislu da treba imati igrača koji tako, čiji učinak u reprezentaciji očigledan, pozitivan i da oni treba da budu tu jer prosto to je svaka ekipa ima što svoje. Zašto da se ne iskoristi taj resurs ako već postoji? Koliko je to onda bilo pogrešnih odluka za samo jednu utakmicu, ako sagledamo sad? Pa bilo je, on je sam svestan i Krstajeć je svestan svih tih pogrešnih odluka i priznao je na konferenciji za štampu da snosi najveću odgovornost. Mislim, nema tu dileme. Svi su videli. Vi publiku danas je mnogo stručnjaka u publici, ne samo među fudbalskim trenerima. Vi publiku ne možete više da prevarite, razumete? To ističu i ovi stručni konsultanti na raznim televizijama, da mi je jako teško da komentarišu jer znaju koliko u današnje vreme ljudi poznaju fudbal. Ali meni se ne čini da to misle ljudi iz našeg fudbala. To što si sad rekao, to za moguće. Publiku. Stvarno, mislim, kad slušamo, kad razgovaramo, kad postavimo pitanje, nekako možemo o svemu, samo nemojte o odlukama, zašto ovo i zašto ono. Pa mislim, suštine se pričaju o tome da li smo izgubili što smo krenuli sa dva napadača. Nemanja Maksimović, koji je bio najbolji naš pojedinac u martu, je ostavljen sam na vetrometini ispred trojice štopera koji su se konstantno skupljali. Mi uvođenjem trećeg štopera nismo dobili praktično na širini štoperskoj, nego smo se sabili u sredinu i na bokovima je ostalo mesta za jedno 7 do 10 golova, primili smo 5. Neki golovi čak i liče jedan na drugi, što znači dodatna potvrda da nismo uspeli da se adaptiramo ni u kom smislu, ni psihološki, ni taktički, ni trkački, ni energetski. I došli smo do toga da je Krstajeć na kraju rekao da je posle utakmice sa Litvanijom, čestitam igračima na odnosu prema igri i kako su trenirali ovih 10 dana, sada mirnije možemo na odmor jer smo uspeli da osvojimo 3 boda i još smo u igri za jedno od prva dva mesta. Koliko je bilo dobro što smo pomerili početak podcasta sa ponedeljka na utorak i što ga snimamo danas, što smo sagledali i tu reakciju, iako je smo očekivali reakcije na poluvremenu utakmice u Ukrajini, došla je 3 dana kasnije u Beogradu, u svakom smislu je bilo pozitivno, ali i daleko... A u svakom slučaju, da, rival nije bio po meri, ali raduje taj pristup igrača i činjenica da su vrlo brzo zaboravili na to što je bilo u Ukrajini. Što se tiče podcasta, potpuno isto da li smo ga radili danas. Dobro, možda ili... da smo snimali u subotu ujutru, bili bi žustriji sigurno i onako pod utiskom svega. Pa moguće, nije mnogo ova utakmica protiv Litvanije promenila neko moje mišljenje u odnosu na ono što se desilo u Ljubovu. Dobro, ali možda izbor reči bio bi drugačiji i možda mi nije sad razgovaramo posle moguće, svega. Da. Bilo bi svašta tada, jesu. Dobro, kaže ovako. Ali ne treba se zavaravati da je ova pobjeda protiv Litvanije rešila naše probleme. E, znači, to je suština priče. Super si rekao, zato što sledeća izjava koju sam ovde zapisao, želim zaista da budu fakti i rezultati, statistika i sve, da ne pričamo ni po babu, ni po stričevima, nego kako jeste. Selektor je rekao, dešavaju se takve poraze, digla se velika fama oko te utakmice, šta je tu je, niko od nas to nije želeo. Onda je naveo primer Brazil-Nemačka 7-1, i rekao da se posle toga te utakmice nije dizala takva fama u Brazilu. Ja prvo mislim da on ne može da zna kakva se fama digla u Brazilu posle 7-1, a drugo, nisam siguran da je fama nešto što je
prava reč za reakciju ljutnju navijača zbog utakmice u Ljubovu, je li tako? Ma, apsolutno, da. Nije fama, te... mislim, ne, izgubili smo 5-0, ne znam šta je selektor očekivao, da ćemo, kažemo, sve je okej. Okay. Ma, negativna klima u srpskoj fudbalskoj javnosti traje još od svetskog prvenstva, znači nije ta negativna klima stvorena sada posle poraza od Ukrajine, nije Krstajić na vetrometini na meti zbog 5-0 protiv Ukrajine. Znači, tinja to i zbog tih nesporazuma sa igračima o kojima smo govorili. Da je ovo došlo, u stvari, ovo je, ajde kažem, kruna loših poteza u prethodnih godinu i po dana. Jeste. Broj ljudi na tribinama, ajde sada opet da iskoristim te Spajićeve reči, imali smo sreće što je stadion bio prazan, jer bi tu, ko zna kakva bi atmosfera bila posle svega što se desilo i koliko bi ljudi na tribinama bilo, ali videli smo koliko ih je bilo u završnici Lige Nacija gde mi jurimo prvo mesto i ulazak u viši rang, jel tako? Da. Jeste bila tiča zima, ali imali smo i ranije situacije gde je bilo hladno, pa je na stadionu bilo 50.000 ljudi. Ne znam, nešto, loša je atmosfera. Moramo, podhitno moramo nešto da preduzmemo i moramo da reagujemo. Znaš da se to vidi? Ne znam da si primetio i vidiš tamo češće od mene. Ta kuća fudbala u Pazovi, meni deluje kao jedna jako hladna građevina, ajde tako da kažem. Malo ko se tamo kad dođemo se smeje, malo nekako osjećam kao da smo ušli u nešto, u neku ustanovu koja je onako preozbiljna. I, ne znam, nikad nisam osjetio neku toplu atmosferu, da se neko šalio, da uvijek je neko prolaženje brzo, neki, ne znam ja, ajde kažem, namršteni pogled ili čak i sad sa onim obezbeđenjem. Nemam utisak da se tu osjeća neka dobra energija, neko dobro. Pa ne znaš kako, u principu meni ne treba da mi se čovjek iz obezbeđenja nasmeje. Ne kažem znaš, to, ali hoću treba... kažem da je preozbiljno tamo nekako, nemam... Možda i treba da bude ozbiljno, ali... Ja ti govorim sa novinarskog aspekta, znači meni je bitno da kad odem tamo da imam na raspolaganju 5-6 igrača sa kojima mogu da napravim neke intervjue i da time završim svoj posao. I zato mi je ona situacija kad je Muslim bio selektor i kad smo imali taj medija gde je imalo dušu, imalo smisla, imalo suštinu, ovo mi sad nema smisla. Pa razumeš? To je negde utisak kompletan. Da... I o tome mogu da govorim. A kad si pomenuo anketu, da li ste imali anketu koga vide za selektora? Imali smo onda kada je Krstajić trebalo da, kad je Krstajić u stvari bio VD, kad je smenjen Muslin i tad se, ono, to je bila prava licitacija, išlo se i do prosjedničkog Piksija, Paunovića i ostalo i ne mogu tačno se sjetim, ali mislim da je Piksi bio prvo, onako prilično ubedljivo prvi i da su se ljudi vraćali na recimo Radomir Antića kao nekoga koga bi trebalo vratiti jer je to ostalo nešto posljednje pozitivno. E pa to vidiš, to je nešto što mora mnogo više danas zabrine od ove situacije sa Krstajićem. Znači, činjenica da ne postoji adekvatno rješenje. Znači, mi govorimo tu o ljudima za koje je nerealno očekivati da budu selektori. Iz mnogo razloga. Je li tako? Da. Ili oni neće, ili imaju obaveze prema drugim klubovima, ili ih savez neće. Znači, imali smo par neuspešnih pokušaja. Mislim, jako je teško danas doći do informacije u Fudbalskom savezu Srbije. Mi možemo samo preko nekih naših starih izvora ili preko nekih drugih ljudi da dođemo do neke poluinformacije. Znači, imali smo informaciju da je Veljko Paunović bio kandidat u onom jednom trenutku, pa da na kraju nije bilo ništa od toga. Pa smo imali eto informaciju za Dragana Stojkovića, ali tako, posle svetskog prvenstva, da je ozbiljan kandidat. Čak se pričalo o nekom dvostrukom poslu, da ostane u Kini, ali da preuzme i kormilo reprezentacije, pa se i to pokazalo kao nerealno. Čovjek ima tamo 6,5 miliona po godini, još 3 godine ugovora. To je ogromna svota novca koja se on neće lako odreći da bi došao da bude selektor reprezentacije. Sad se govori o Ljubiši Tumbakoviću, meni ni to nije rešenje isto. Naravno da nije. Mislim da nekako nemamo, uvijek ide ta, šalio sam se sa drugovima, kao ako će otići Krstajić, ne znam ko mi je rekao da će sledeći biti Simo Krunić, ali sam rekao ne, mora prvo jedan iz starije garde da dođe, pa će onda da dođe mlađi, nekako tako i tako i išlo. Dobro, šta će biti u sredu, šta očekuješ? Imao sam sad skoro na Instagramu, isto ostavio sam neki svoj komentar, ali baš u danu kada je Mihajlović definitivno dogovorio sa Bolonjom novi ugovor i 2 miliona za 3 godine, da mi on sad definitivno sazreo recimo za tako neki posao. Da. Ono ranije se učio, znači dozvolili smo mu da se uči na reprezentaciji, kad je bio trener početnik, kad je imao mnogo dečih bolesti, kad je imao grešaka. Sada kad je konačno sazreo, on je prosto neuhvatljiv, tako. Sad je to nemoguća misija da on dođe za selektor. Ali mislim da je ovo sada bio idealan trenutak, da je on čovjek sa svom, u stvari tako neki čovjek, ne mora bude Mihajlović, sa harizmom, sa tim nekim nervom koji može da razmrda
ovu ekipu i koji može da je izvuče iz mrtvih, iz te neke učmalosti u koju je upala. Ako nešto zna, to zna. Yes. Jesi, videli smo sa Bolonjom da je yes. koliko 6-7 pobjeda iz 9 kola, on je napravio, oni su imali dve pobjede za celo prvenstvo. On je napravio čudo tamo i sad je postavio ultimatum da ostaje ukoliko imaju ozbiljan projekat da se bore za Evropu, a ne više za opstanak. I sjajnu izvu je dao Marco Di Vaio, koji je bio igrač kada je Mika počinjao prvi put u Bolonje kao trener 2007. Tad je Marco Di Vaio bio igrač. Sad su ga pitali kad je opet Miha počeo drugi mandat u Bolonji kad su dobili Empoli u gostima. Pitali su ga novinari u čemu je razlika između Siniše tada i sad. I Di Vaio je rekao, kaže, tad kad smo igrali prvu utakmicu sa njim, igrali smo u Torinu, gubili smo na poluvremenu 1-0. Miha je ušao u slačionicu, razbio sve što mu se našlo pod rukom, uzeo onu trenersku tabu za taktiku u param parčat. Izašli smo u drugom poluvremenu i dobili 5-2. A sad, kaže, ova prva utakmica u Empoli, isto smo gubili na poluvremenu 1-0. On je ušao u slačionicu i rekao igračima, momci, sve je pod kontrolom, treba samo malo da raširimo igru i da nam pas bude precizniji i dobijamo utakmicu. Kaže, izašli su igrači u drugom poluvremenu i dobili smo 3-1. E, kaže, o tome je suštinska razlika između Siniše 2007. i Siniše 2019. I suštinska razlika što nismo imali u nekim bitnim utakmicama. Yes. Reprezentacije u međuvremenu. Bilo je jasno onda da je dobar trener. Mi smo izgubili utakmicu sa Belgijom 3-0, ali neko koji nikad neće zaboraviti. To kiša, onako, ti prvih šest utakmica, o tome ne želim da govorim, tih prvih njegovih šest utakmica na kormilu reprezentacije, mislim, to je bilo katastrofa. Znači, čovjek jednostavno terao inat, ali bukvalnim rečima terao inat novinarima. Sećam se te utakmice u Hrvatskoj gde svima nama da papir i kaže napišite sastav. I onda izvede sastav koji niko nije napisao. Da. Ali izvede sastav sa Alenom Stevanovićem, sa Radovanovićem, sa Šćepovićem, povređeni, sa Brkićem na golu umjesto Stojkovića. Samo da ne bi niko od novinara pogodio sastav. Ali to je tako bilo zaista. Znači napravio opkladu sa novinarima da li će da pogode sastav. Izveo sastav da niko ne bi pogodio. Izgubili smo utakmicu od Hrvatske 2-0. Prvi put kad je izveo onaj tim koji smo svi mi videli na početku kvalifikacija, mi smo počeli da funkcionišemo protiv Hrvatskog Beogradu i odigrali fenomenalnu utakmicu protiv mnogo jačeg protivnika i izvukli remi i do kraja sve preslišali. Oni su izvukli remi, tako? Yes. Josh Šimunić oborio Sulejmanija, zaradio crveni karton, to bi bilo 2-1 za nas i imali bi šanse da prođemo na... Ali posle toga je počelo sve da funkcioniše. Igrali smo fenomenalno. Odemo u Vels i 3-0 lagano dobijemo utakmicu. Dođe Makedonija dole u Jagodinu, 5 komada je damo kao od šale. Znači, kad je Mihajlović postavio stvari na svoje mesto, to je sve dobilo potpuno drugi smisao. I tad je bilo jedino logično rešenje da se on ostavi na klupi reprezentacije, ali mislim da je on mnogo ranije već završio sve sa Sampdorijom i sam rešio kako će da nastavi karijeru. Ali nikad neću zaboraviti, recimo, scenu, nisam i prisustvovao, pošto je to bilo tokom zatvorenog treninga u Skopsu. Dobro. Protiv Makedonije, ali sam čuo od neposrednih svedoka koji su bili na terenu. Deban Ivanović, posle toga što je bilo u Belgiji po kiši, ovde kad smo izgubili 3-0, o čemu ti govoriš, sećaš se da je bila frka sa Kolarovom i sa Banetom, da je na konferenciji direktno prozvao njih da su krivci za poraz, iako je na svojoj promociji za selektora rekao da će uvek posle poraza on biti kriv, a posle pobjeda sve zasluge će ići na račun igrača. To je još jedna floskula koja je... I onda prvi poraz, on je osoba pobjeo po Kolarovu i Ivanoviću, čak i Kolarovu uzeo broj posle za utakmicu u Makedoniji, a Baneta nije ni stavio tim. I Bane ga na tom poslednjem treningu u Skoplju čeka pored out linije da razgovara sa njim. I on ga snimi i pita ga šta hoće, kaže, hoću šefe da razgovaram sa vama. I Mihajlović kaže, ok, sačekaj, vidiš da razgovaram sa svojim pomoćnicima. I onda namerno oduži razgovor sa svojim pomoćnicima, samo da bi ovaj čekao. Znaš. I posle nekih 15 minuta dođe i kaže, ajde, reci šta ima. I Bane mu kaže, znate šta, šefe, ja igram u ozbiljnom klubu, imam Mourinha za trenera, znači ozbiljnog trenera, zaradio sam, ne znam, mnogo novca u životu, igrao sam za dobre klubove, imam dvoje dece i mislim da morate prema meni kao drugačije da se odnosite. A Mihajlović mu kaže, ja sam igrao u mnogo više klubova od tebe, u mnogo boljim klubovima od tebe, Mourinho je moj prijatelj, zaradio sam duplo više novca od tebe, imam 6 dece i kod Mourinha će se ponašaš kako hoćeš, a ovde se ponašaš onako kako ja kažem. I završi razgovor. Govorim ti o autoritetu koji on imao prema najvećim zvezdama u reprezentaciji, u tom trenutku. A zamisli sada, recimo, kada bi došao za mesto selektora. To je priča koju sam čuo, znači ne mora da znači da je istinita, ali imajući u vidu ko mi je ispričao, 99% je tačno.
A da li misliš da evo, Chris Coleman je izgubio od Mihe 6-1 u Novom Sadu i 0-3 u Cardiffu, tako, ne znam ja gde smo igrali to. Cardiff, jesno. Cardiffu, 9-1 i ostao je na mesto selektora i oni su na kraju stigli do polufinala Evropskog prvenstva na koje mi nismo otišli, ni iz drugog pokušaja, tako, to su neke sledeće kvalifikacije bile. 6-1 i 0-3. Mi smo tu bili neka Ukrajina, ali tako, oni su bili mi, ali su verovali u tog čovjeka i na kraju su ostvarili najveći uspeh u svojoj fudbalskoj istoriji. Da li je Krstajić sposoban da tako nešto izvede i da li misliš da će uopšte dobiti priliku posle toga, eto, famoznog odbora za hitno pitanje u sredu popodne uveče? Ne znam kakav će biti red poteza Saveza, opet i govorimo o situaciji da mi nemamo adekvatna rešenja, adekvatne alternative u ovom trenutku za Mladena Krstajića. Pa nismo imali ni za Muslina pa smo ga smenili. Mislim, pa prvo smo smenili Muslina pa smo onda išli po svetu i pitali ko hoće da bude selektor. Da, to su te greške koje smo pravili umeđu vremenu. Samo se iskoči po pa to nas prati još od Toleta Karadžića pa preko sada ovog rukovodstva. Dakle, ne znaju da izaberu pravog selektora. I Toletu je to bila velika mana, isto. Da. Selektor. I Santić je me raskinuo u trenutku kada je moralo nekako se nađe neko zajedničko rješenje da se nastavi. Ali to je bila mnogo komplikovana situacija i zbog karaktera jednog i zbog karaktera drugog čoveka u tim razgovorima. Ali ni pre Antića, ni posle Antića nikako nam nije uspevalo da nađemo pravo rešenje na mesto selektora. I plašim se da će to i u narednom periodu biti ogroman problem. Misliš da će ostati Mladen do septembra, pa neki tvoj osjećaj ovako, ali sad ne... Vidjet ćemo šta će biti na tom odboru za hitna pitanja. Za mene je takođe veliki poraz bila ta konferencija u Pazovi u nedelju i činjeni se da novinarama nije bilo dozvoljeno da postave pitanje. Da, ni navedeno to u pozivu koji je stigao u pola 12, nešto noću tako. Da, u subotu 23.15 su stigli pozivi za konferenciju u nedelju i onda se pojavi predsednik sa podpredsednicima na konferenciji za medije, kaže šta imao da kaže i nema pitanja novinara. Znači, meni je to nepojmljivo. Čemu onda poziv novinarima i čemu dolazak na konferenciju u Pazovu? Zašto se nije napisalo saopštenje i okačilo na sajt? Ja razumem da je nezgodna situacija, da ja sam pokušao recimo od predsednika Saveza još u Ljubovu da dođem do izjave, nije bilo moguće, rekao sam da su bila određena tri igrača koja su davala izjave, ali ako se već saziva konferencija, zašto se zove konferencija za medije, znači postavljaju se pitanja. Tako je. Ne bi to bilo, to bi bilo apsolutno normalnih pitanja na koja može se ponuditi bilo kakav odgovor. Ali ok, ako nema pitanja, nema konferencije, znači samo se napiše saopštenje i okači na sajt. Ne znam šta, kako su zamislili to. Selektor kaže, rekli su mi da ne čitam novine, ovo tri dana i nisam čitao, tako da sam bio mirni. Opet nekako kao kad ne čitaš novine, ako ne znaš šta su novinari napisali, nemaš ni problem u životu. Kokeza je na toj konferenciji za izlaganje, kako da je nazovem, eto, obraćanje javnosti, rekao da će izjave davati, da će zamolio je u stvari javnost za komentare posle utakmice sa Litvanijom. I onda je kolega iz sportskog žurnala, pošto oni stalno imaju tu lepu rubriku da jedan kolega bude ispred VIP lože i zamoli za komentar utakmice pre, na poluvremenu i posle, pitao Kokezu za komentar i on je izjavio za izjave ispred Saveza zadužen je Zvezdan Terzić. Znači, zatražio je na obraćanju za javnost da se sačeka do ponedeljka uveče i onda je upitan i to je bio njegov komentar. No, nisam to čuo. Eto, pročitao sam jutros u novinama, prije smo se našli. Eto, da li je to besmisleno sad? Nisam opet se vraćamo sad na onaj odnos sa Krstajićem gde on, eto, će reći bukvalno bilo šta, da nas Ukrajina nije nadigrala ili da, eto, ne čita novine i da je mirniji. Nisam to čuo, mislim, situacija je vrlo loša i to svi mi vidimo, kažem, to vidi i publika. Mi moramo podhitno nešto da preduzmemo, ne samo zbog ovih kvalifikacija, nego zbog narednog ciklusa, zbog te generacije koja je fenomenalna i koja ima potencijala da napravi veliku stvar, kad su već mogli u omladinskoj konkurenciji, zašto ne bi mogli u seniorskoj. Svi znamo dok su dogurali članovi one čileanske generacije kasnije sa svojim karijerama. Pogotovo ta hrvatska, recimo, reprezentacija, ili da je ostala, ne znam, Jugoslavija, ujedinjena, dokle bi, šta bi sve napravila, jer je bilo mnogo dobrih igrača. Sad imamo, znači, u dve te generacije, i u toj Drulovićevoj, i u toj Paunovićevoj, fenomenalne momke, a mi ih ovako trošimo.
Znači, mi smo morali već sada da budemo ozbiljna reprezentacija. Da li sa Veljkom Paunovićem, da li sa Sinišom Mihajlovićem, da li sa Piksim Stojkovićem, nebitno, ali da se što pre nađe neko rešenje. Ali umeđu vremenu mi šaljamo samo negativne poruke i represivne pretnje. Direktor Kovačević se uključio u ovaj neki, ne znam kako da ga nazovem, reviju promašaja. Prvo je poručio da oni koji neće da se odazovu Krstajiću nikada neće više igrati za reprezentaciju. Prvo ne znam kako može neko koji ima svoj ugovor i u jednom trenutku će prestati da bude direktor, da može da izjavi tako nešto za stvari koje će doći posle njega. A druga stvar, uopšte ne mislim da se tako rešava problem. Da ako je nastao problem, zna se ko je stariji, zna se ko je iznad, zna se ko je pedagog. Čini mi se da ti igrači bi trebalo da dobiju priliku da pokažu da su možda u nekom trenutku skrivili, ali oni su samo sklonjeni kao da ne postoje i ne žele da dođu. I onda posle svega kaže da Krstajić radi fenomenalno svoj posao. A da, to je bila onako jedna jako, jako ružna izjava. Ja očekujem da recimo Darko i Marko Pantelić reše tu situaciju. Jer ja mislim da je to njihova funkcija, to njihova uloga. Ja isto očekujem, da. Oni su ta spona između igrača, pročitam šta i selektora, i igrača, i rukovodstva saveza. Znači, da u narednom periodu učine sve što je u njihovoj moći, da ih izmire nekako. Jer ovo ne vodi ničemu. Znači, ne ide u korist ni tim igračima, ni reprezentaciji. Ni nama koji smo oko reprezentacije. Dobro. Ko bi možda u ovom trenutku bio, hipotetičko pitanje, tvoj idealan izbor za selektora? Veljko Paunović. Veljko Paunović, da. Pre Piksija. Da, kad se Niša već ne može, meni je Veljko Paunović idealno rešenje, jer poznaje sve te momke koji treba da budu okosnica tima. Ba, priča sa Piksijem i delo je nerealna, jer smo je već 2-3 puta počinjali i nikada je nismo završili. Znači, očigledno tu postoji nešto što, neka prepreka koja ne može se premostiti. Jel' tako? Da. Ja bih volao, mislim, ja obožavam Piksija. Znam da i Piksi ima taj autoritet koji bi imao i Siniš. I znam da bi to bila dobra priča, ali očigledno kad su svi toliko zatvoreni i tu postoji nešto što je prepreka. Da li neće Piksi, da li njima u savezu nešto smeta kod Piksija, da li je taj ugovor ta neka barijera koja ne može da se preskoči. Ali ok, Veljko ima ugovor u Čikagu, ali možda može na neki način da se nagovori, da se privoli da preuzme tu obavezu. Bar da reši ove nesporazume, pa da vidimo pa šta će biti. Pa bar to, jer nekako je reprezentacija postala vruć krompir, kao da je niko neće. Pa dobro, to negde sve polazi, zašto se vraćam, eto sad, možda sam nespretno rekao šta mi je smetalo u pauzovi, ali negativno je. Sve, i konferencije za novinare, i obraćanja su, uvek su neke teme koje ne izazivaju želju da dođeš na stadion, da gledaš utakmicu, da kupiš dres, Da, o dresu reprezentacije neću da govorim, znači mi nemamo te neke svoje simbole, nemamo taj neki kult, pogledajte kakva je bila atmosfera u Osijeku na Hrvatska, s kim igrala sada? Hrvatska, Vels. Vels, da, 2-1, pobedili su. Pogledajte atmosferu, pogledajte navijače, pogledajte kolorit, znači oni imaju ono zašto mogu da se uhvate i šta smatraju za svoje. Mi dalje ne znamo koja je boja naše reprezentacije. Da. Tri crvene imamo na jednom dresu. Ali bukvalno, znači, nema oficijalnog šopa gde može da se kupi dres reprezentacije, da se navije. Znači, ne shvatamo tu reprezentaciju kao svoju. Ne shvatam. Čini mi se, tek kad odemo u Austriju, mi shvatimo u stvari koliko imamo navijača. Možda tamo da igramo. Možda najbolje svaku utakmicu da igramo u Beču. Dobro, sad čekamo sredu, pa onda čekamo 7. i 10. septembar. Vidjet ćemo da li sa novim selektorom. Zaista mislim da jedna utakmica ne može da, pogotovo na nečije na početku karijere, ne može da bude razlog da neko dobije otkaz. Znači 5-0 ne bi trebalo da bude povod da Krstajić bude smenjen u sredu ili bilo kad. Svaki trener maltene u životu ima jednu takvu utakmicu. On je nešto želeo, rekao je da idemo po bod, da ne izgubimo, pardon. Iako mislim da ekipa koja ide da ne izgubi, može samo da izgubi. Iako sam to nekako doživeo čak kao neki blef koji je bio provoljen, ako je bio blef, bio je loš. Uglavnom, to je, ajde da kažemo, njegova, neka je nosi sa sobom tih 5-0, to je nešto što će ga jednog dana učiniti boljim trenerom ako bude želeo da se nastavi time da se bavi. Mislim da ne bi trebalo da bude selektor iz dosta drugih razloga koji su se dogodili pre utakmice, čak i posle utakmice sa Ukrajinom. To su sukobi, to je način razmišljanja, ophođenja, poruke koje šalje.
To su igrači koji bez ikakvog razloga ih samo ih nema na spisku, recimo sad Marka Grujića, paradoksalno nema ni na jednom. Izjave koje dolaze u sukob jedna sa drugom, je čak i njegovih samih i na kraju ovo što sam rekao, da recimo na svjetskom prvenstvu i sada u ovim utakmicama ne vidim nekada zaista sa svojim skromnim fudbalskim znanjem i više nekom željom da primetim neke stvari, ne vidim da nešto postižemo kada on povlači poteze, da je to nešto iz čega će se izvući nešto bolje sutra. Zbog toga, 5-0, ima trenera koji su iskoristili, Jürgen Klopp je izgubio Crvene zvezde u Beogradu, pa je to bilo kapisla da neke izmene više nikada ne napravi do kraja sezone, da nikada ne ako rotira, da rotira jednog ili dvojicu, a ne trojicu i četvoricu, jer je skapirao da na taj način može da izgubi utakmicu i da je svaki poraz do kraja koban. Krstajić se kao i Miha uči na reprezentaciji i mislim da imamo pre dobru generaciju i da možemo pre više toga dobrog da uradimo u narednom periodu, da bi neko na kraju na ovim momcima pekao zanat i za 10 godina, kad budemo pričali o njemu kao i sa Mihom, prepričat ćemo ove anegdote i on će imati uspehe u tome što bude radio, ali u ovom trenutku nam je potreban neko ko je zreliji, staloženiji, ko može da reši probleme, a ne da ih gomila. To vam je kao, ono, često pričaju, eto, odnos otac-sin. Ako otac i sin ne razgovaraju godinu ili dve, ja nekako mislim da je do oca, ali tako. Da je potreban neko ko će smiriti strasti, ko će okupiti ponovo te momke i krenuti da grade nešto što će u, ne znam, 2 ili 4 godine doneti neko četvrt finale iz 90. koje danas deluje kao, ono, science fiction. Jeste. Eto, to bi bila neka moja zaključna reč zbog toga što nam dolazi taj septembar u kojim mi ulazimo sa 4 boda iz 3 utakmice, Ukrajina već ima 10 iz 4 i imamo taj septembar koji je specifičan po mnogo čemu, kao što smo rekli da je mart, ajde da kažem, najuspešniji mesec, da je jun, da ne bi trebalo da idemo uopšte na bilo kakve utakmice i okupljanja, da treba da se razilazimo. E, dolazi septembar koji nam je u istom periodu doneo gomilu remija, mi po pravilu u Beogradu ne gubimo, ali ne pobeđujemo prve favorite u grupi. Evo ovako, 2006. Poljska-Srbija 1-1, 2007. Srbija-Finska 0-0, pa onda odmah sledeća utakmica Portugal-Srbija 1-1, 2009. Srbija-Francuska 1-1, 2010. Srbija-Slovenija 1-1, 2012. Školska-Srbija 0-0, 2013. Srbija-Hrvatska 1-1, 2016. Srbija-Irska 2-2, i eto, pretprošle godine smo reagovali na onih junskih 1-1 sa Velsom, golom Kolarova u Dublinu, to nam je eto najvažniji rezultat u septembru. Nismo izgubili, nije bilo petardi, ali nije bilo ni pobjeda i onda smo nešto kasnije se čupali u oktobru i novembru. Mnogo bitna utakmica za nas i mnogo bitan vikend, jer idemo na noge posle Portugala, Luksemburgu koji je sve samo neko ko će podeliti bodove. Sve su bitne, da, sve su bitne do kraja. Mi opet se bavimo matematikom, a znamo iz prošlosti, kad god smo se bavili matematikom u kvalifikacijama, nikada nismo imali preciznu računicu. Kaže Radomir 6 bodova, je. Odmah pa onda... Odmah pa lagano, pa lagano posle, pusti matematiku, da ne zavisiš od drugih. Opet mi sada pada na pamet ta petarda u Pragu 2002. Tad je Dejo Savićević bio selektor, napravio mnogo grešaka. Naučio na greškama i narednu utakmicu, recimo protiv Italije, odigrao mnogo bolje, opreznije i izvukli smo bod u Napolju. Pa onda dobili Finsku opet u jednom brutalno lošem prvom poluvremenu, gde su Piksi Stojković kao predsednik i ne znam ko još sišli u svlačionicu doli, morali da reaguju i rekli mu šta mora da uradi da bi to promenio. Izašli smo u drugo poluvreme i baš je Dako Kovačević, ja mislim, dao jedan gol i ne znam ko je dao drugi. Mi smo dobili na jedvite jade tu utakmicu protiv Finske, a onda u finišu tih kvalifikacija gde je Gurban Gurbanov objasnio da je možda ipak bolje da se posveti nekom drugom zanimanju i da selektorski posao nije za njega. Mene plaši da nam se to možda ne dogodi ovoga puta, da Ronaldo ili još gore neki, ne znam, Litvanac u finišu kvalifikacije ili Ukrajinac pokaže Krstajeću da ne treba da se bavi selektorskim poslom. Nadam se da tako neće biti. Definitivno nisu šanse izgubljene, naravno. Početak je kvalifikacija. Ukrajinci su isto remizirali sa Portugalom tamo.
imamo ta četiri boda. Mnogi su me zvali i pitali da li ova pobjeda Portugala u Ligi nacija znači da sada i treći iz naše grupe ide na Evropsko prvenstvo, i to je onako jedna dilema koja je mučila sve. Ja sam pre dva mjeseca se raspitao definitivno, tad sam još shvatio šta može da se dogodi, šta se dešava u slučaju da Portugal osvoji Ligu nacija. Znači, ta Liga nacija se igrala isključivo za pehar i za novčanu premiju koja nije bila mala, i to je sve što dobija Portugal od toga. Dakle, pobjeda u Ligi nacija ne podrazumeva direktan plasman na Evropsko prvenstvo. I teoretski gledano, sve ove četiri reprezentacije koje su učestvovale na turniru Portugalu ovog vikenda, znači i Portugal, i Švajcarska, i Engleska, i Holandija, mogu da igraju još jedan baraž. Ako kiksnu, recimo, u svojim grupama i ne zauzmu jedno od prva dva mjesta, što je malo verovatno, je li tako? Ima jedna zanimljivost, ako recimo, pošto imamo 12 tih reprezentacija za divizije Lige nacija, ako svih 12, recimo, iz kvalifikacija izbori plasma na prvenstvo Evrope, ne igra se taj baraž u A diviziji, nego Bosna i Hercegovina kao najbolje rangirana iz B divizije ide direktno na Evropsko prvenstvo i oslobođena je baraž, a onda se sve pomera dole za po jedno mesto. A ako recimo 10 reprezentacija za divizije izbori plasman preko kvalifikacija, ostaju dve, opet nema baraža, jer ne mogu se mešaju reprezentacije iz A i B divizije, nema baraža u A diviziji, nego bolje rangirana od te dve preostale ide direktno na Evropsko prvenstvo. Eto, čisto malo da pojasnim da ljudima bude jasno šta se dešava. Znači, ova pobjeda Portugala ne znači da će treći sada iz naše grupe ići, da, jer u čemu onda suština kvalifikacije za Portugal do kraja ciklusa? Nije to UEFA uopšte loše smislila i uradila. Da li ćemo igrati na Evropskom prvenstvu 2020. Moramo da igramo, kako? O čemu ćemo ti ja da razgovaramo u narodnom podcastu o kojem se pozoveš ako ne budemo otišli. Ne, jednostavno, to bi bio zločin da ova reprezentacija sa ovim klincima koji su pokazali u svom uzrastu da su bolji od svih drugih i u Evropi i u svetu, sada u seniorskoj kategoriji ne dobije šansu da učestvuje na završnom turniru. I onda bi svi morali se zapitamo zašto je to tako. Pa možda bolje sad da se zapitamo pa da igramo, nego da se zapitamo ako ne... Evo, ti ja se pitamo sad. Da. Ti ja se, pa juče smo, kolega Milutin napisao odličan tekst, ja mu kažem, ajde daj neku malu retrospektivu da šlagvorta. Da, ali on se uvijek raspiše, to je bilo okej. Okay. I onako dao je malo smeo naslov, izvinjenje. Na pitanja, ne, plasirajte se na Euro. Ja znam da sam mu ja dodao jedan deo i rešite probleme. Zaista je bitno. Mislim, mi nemamo trenutnu atmosferu koja će garantovati. Možda ćemo i otići na Euro, ali će nam se desiti nova Ukrajina i onda će biti ponovo pučeva i razlačenja po medijima i ko je šta kome obećao i ko je koga vrbovao. I opet ćemo izaći iz fudbalskih priča i opet ćemo izgubiti neke momke koji nikada više neće doći na to okupljanje sa nekim, ne znam, vjerojatno razmišljajući potencijalno šta ih sledeći čeka i gde bi mogli sledeći put da naprave neku grešku zbog koje će biti na negativan način predstavljeni javnosti i na bilo koji način, jednostavno možda neće biti prijatni pred roditeljima. Tako da mislim da nemamo dobru atmosferu u savezu, u ekipi, oko ekipe i da je neophodno dođe neko ko će uspeti to sve za početak da ne znam, kao onom gumicom u osnovnoj školi da izbriše i da pokuša da je jedno od najtalentovanijih ekipa u Evropi u ovom trenutku. To ne znači sistem, to ne znači tradicija, to ne znači kvalitet igre, to ne znači način pobeđivanja i učenje nekih stvari, ali mi zaista imamo talentovanu ekipu koja može tehnički da izvede bilo šta, ali i dalje gubimo utakmice 5-0. Pa srećno, da. Srećno do Evropskog prvenstva. Srećno do Evropskog prvenstva. Da, moramo tamo, nema nam drugi. Dobro. Ne znam, meni se čini da ovo bilo ako dosta, kako da kažem, potkovana kritika, da nismo se bavili. Nije, nema tu zle namere, mislim, govorimo ono što vide svi, to je apsolutno jasno. Mi ne možemo da prevarimo publiku, to sam ti rekao 100 puta. Če razmišljamo onako kako oni razmišljaju, uz te neke dodatne informacije koje im imamo iz unutra, je li tako? Da. Koje se malo zavrnuto u posljednje vreme. Koja publika nema i onda donesemo neki stav za koji smatramo da je ispravan. Sad, da li neko drugi misli drugačije, to je njegova stvar. Hvala ti što si bio drugi put. September je naš, to već vidim. Vidjet ćemo, doćemo, pozovemo još nekog gosta, bila je sad ideja, ali nismo realizovali i ništa, nadam se da ćemo da mi nekada doživimo kao kolega Miloš koji će sad doći sa Marinom Maljković, vjerojatno da priča o nekim blago njemu, lepim stvarima, da ćemo mi imati prilike. Ja samo kažem blago te gelti. Da. To je moj prijatelj, kolega. Blago njemu sa svim onim slačionicama i onim euforijama i slavljem i onim peharima, a mi se bavimo petardama
i izjavama. Dobro, svakom svoje. Mi smo birali. Jeste. Hvala i tebi puno. Vidimo se.